Naravno da smo presrećni, ali i prošle godine su oni imali sasvim solidne rezultate, pa bili mlađi, malo napredovali, sazreli i evo odličnih rezultata. Znači, potreban je jedan kontinuiran rad. Pomenuli ste. To su takmičari iz osnovne škole, pa sada u srednjoj i očekujemo još bolje rezultate od njih. Pomenuli ste kontinuiran rad, da li ih negde, kada prepoznate tako talentovane, malo nadarenije učenike, da li ih forsirate i mimo nastave da malo negde napreduju u tim oblastima u kojima su dobri? Naravno, forsiramo se, pošto su to deca koja su znatiželjna, željna znanja, pitanja, teme ponekad oni nameću. I kad bih morala da kažem koji je recept za tako jedan veliki uspeh, a zaista prvo mesto u Srbiji, apsolutni pobednik u grupi Fermiona Aleksa u drugoj godini. Znači, recept za uspeh je učenik koji ima hrabrost, smelost, da ide tim težim putem, svoje slobodno vreme posveti zadacima iz fizike, matematike, jer on je jako uspešan i u matematici i svi oni, sva ta deca. I hrabrost da se nosi sa komentarima najčešće druge dece, zašto ti to tako provodiš vreme? Znači, prosto to su izuzetna deca, nadarena, jer ko kaže, kažem da ih ja jurim, ne, mi se međusobno, vrlo smo usklađeni, ja ih usmeravam, oni traže znanje i to je ključ uspeha.